Meni se iskreno najviše gledaju Gagijevi klipovi zašto je to doktorski kontent. Oh, jesam ja upravo pokazao svoj kontent? Jesam pokazao nešto ne smije da se pokaže? A kurac, ladno sam vam pokazao klipove. I šta otvaram? Je li moguće da sam toliko glup? Kako sam glup? Je li moguće da sam ga slomio toliko, vrati? Kakav sam ja retard?